COVID-19 nije podigao belu zastavicu. Za poslednjih 7 dana, kao što smo rekli na početku, koronavirus u Srbiji potvrđen je kod 2803 osobe, što je skoro dvostruko više u odnosu na prošlu nedelju. Samo ove nedelje testirano je više od 13.000 ljudi. Da li smo na pragu 9. talasa korona, ako znamo da brojimo, možda i 10. Kakva je situacija kod nas, a kakva u svetu? To ćemo pitati matematičara, profesora doktora Petra Kočovića i virusologa Marinka Šeklera. Milanka Šeklera, koji nam se javlja iz Kraljeva. Dobro jutro, obojci. Dobro jutro, poštovanje. Predlažem prvo da krenemo sa gospodinom Šeklerom, odnosno virusologom Šeklerom. Hvala vam što se javljate, odavno niste bili u našem programu. Kažete nam, gospodine Šekler, kakvi su ti novi, ta dva nova soja korone, neke vrste omikrona, kako se zovu Eris i Fronix, i koliko se one razlikuju od omikrona i koliko su opasne? Da vam kažem, i to omikron, kada već govorimo o ovim prilike, vaše pitanje bi bilo da li je opasniji crni ili beli pas. Da se mene tiče, to su potpuno i dalje sve samo varijante i različitici korona. Dobro, nešto nam veza nije u redu, ali idemo dalje. Sačekat ćemo da se popravi veza, mislim da ste se zamrzli. Delo je na ekranu zamrznuta slika. Dok popravimo vezu, da pitamo gospodina Kočovića. Dakle, opasno je kao i što je bilo. Pa ne bi trebali da se opustimo, ajde da počnemo od blažih definicija, s obzirom da je ovako isto ili slično počelo i u sva, ovo je 6. talas u Srbiji, u nekim zemljama je i 8. i 9. da se razume, negde i 4. Dobro. Ali ovako slično je bilo i kod 1. talasa, pa smo prenebregli, tad nisu bile vakcine, pa su onda penzioneri morali da šetaju od 4 do 6 ujutro i tako dalje. Ali šalu na stranu, kad se ovako nešto desi i kada se dešava 50% više obolelih za nedelju dana, treba da jednostavno kažemo ok, da vidimo koje mere da preduzmemo preventivne svako pojedinačno, kako bi nekako zaustavili ili primirili situaciju. Na sreću, u odnosu na 5 prethodnih talasa, za prva 2 meseca, jer ovo je počeo 27. jula, znači tu smo na nivou 2 meseca, a ovo je najblaži. To je sreća. Ali imali smo i ranije slučaje da je počelo blago, pa onda odjedan put je otišlo gore. Znači, s obzirom da se Batut objavljuje na 7 dana rezultat, imamo tek 9 kako se zove parametara i ne možemo da razvučemo ove matematičke modele da nam nešto preciznije pokažu, ali znamo da je otprilike prosek rasta iz nedelje u nedelju 50%. Nije malo. Baš sam to hteo, kakva je to matematički, kažete, ne možete da izvučete progresiju koja ide sa 50, ali kad dodate da ulazimo u jesen, u verovatno hladnije vreme, ne možda odmah, ali već u oktobru, kada su ljudi više unutra, da li matematika može tu progresiju, odnosno taj parametar da ubaci u formulu? Pratim 5, za Srbiju govorim, pratim 5 plus ovaj 6. talas i gledamo da je to na nivou nekih proseka svih 5 prethodnih, govorim za ova prva 2 meseca. Sad, da se osvrnemo na ostale zemlje, ove turističke zemlje, Grčka, Španija, Italija je izuzetak, Portugal, Tursko, oni ne objavljuju rezultate. Kod njih kao da sve... Ne. Znači, od 54 države Evrope, 17 država ne objavljuje rezultate. Znači, tamo kao da nema korone. Znači, tu su Island, Irska, Portugal, Grčka, Turska, i da ne nabrajam sad i ove neke manje i tako dalje. A s druge strane, vrlo revnosni su i svaki dan objavljuju Poljska, Slovačka, Slovenija, Češka, i još par zemalja. A šta mislite, ko je u pravu od te dve grupe zemalja? Pa gledajte, ako svaki dan objavljamo, mi na neki način pokušavamo da upozorimo ljude na nailazeću opasnost. Informacija je najvažnija. Odnosno,
upozoravamo javnost. Jeste, ništa drugo sad, znači ovo prema, ali to lekare pitajte koliko sam ja čuo na televiziji i na drugim televizijama i u novinama ono elektronskim što sam pročitao kao neka blaža varijanta, pa ne treba 14 dana, 7 dana i tako dalje, međutim ove zemlje koje redovno beleže zaražene, beleže i mrtve. Znači, i tamo ljudi umiru od korone. Kako, zašto, od čega su sve bolesni, da li su mlađi i stariji, to sve nigde ne postoji od podataka. Tek to je dovoljan razlog da kažemo, ajde da budemo oprezni, opreznost je majka mudrosti, ajde da budemo malo mudrije. Kažu da imamo ponovo vezu sa gospodinom Šeklerom. Malo pre ste bili zamrznuti na kadru, ali smo vam čuli ton. Gospodine Šekler, kako da razlikujemo koronu od obične prehlade? I kada su simptomi obično slični? Pa nije to jedno razlikovati samo klinički. To je poprilično teško. Dobro. Nekada je to bilo lakše, ali sada je znatno teže, obzirom da su simptomi kod COVID-a blaži i da kod mase ljudi koji su vakcinisani, koji su preboleli, koji su možda inficirani bili, a i da to ne znaju, sada je jako teško da oni koji već imaju neki imunitet i ukoliko se inficiraju sa novim sojevima, oni će imati relativno blagu kliničku sliku sa nekom malaksalošću, jezom, možda kašljucanem, možda temperaturom, možda i ne, gušoboljom, i to bi se na tom i završilo. A kažete nam kakve su promene epohalne, jel ima nekih epohalnih promena na tom virusu i kakva je prenosivost? Znate šta, od promena na virusu, odnosno od promena na virusu, mi nemamo ništa interesantno od pojave omikrona, a to je bio negde novembar 2021. ako se ja dobro sećam. Znači, od tada promene dalje koje se dešavaju se sve nalaze na stablu omikrona. Znači, od momenta kada je prevladao omikron i pojave svih ostalih linija posle omikrona su bile vrlo slične po osnovnim osobinama samom tom rodonačelniku čitave te grupe virusa. Što znači da i ovo što danas zovu Eris i što zovu Pirola, to su sve virusi koji po svojoj patogenosti, odnosno po svojoj virulenci i tim svojim osnovnim osobinama podsjećaju najvećim delom na omikron. Ono što verovatno najviše interesuje građane, mi koji smo vakcinisani, da li sad moramo ponovo da se testiramo, da radimo one brze testove, da li mladi moraju da ponovo se testiraju i kakva je situacija sa hroničnim bolesnicima, odnosno najkraće, ko je najugroženiji? Ništa se nije promenilo i u tom delu. Znači, najugroženiji su i ugroženi su upravo ljudi koji imaju hronične komorbiditete, znači nešto što bi smo mogli, ponavljali smo toliko puta, dijabetes, gojaznost, hronične kardiološke probleme, onkološki pacijenti, ljudi u dubokoj starosti, ali osnovna stvar je ugroženi su oni koji nisu vakcinisani. I ugroženi su praktično oni koji nisu prebolili do sada, nisu stupili u kontakt sa virusom, a takvih je, pretpostavljam, jako malo. Što se tiče mlađih, oni kao i ovaj virus, kao i prethodne, preboljevaju znatno jednostavnije, odnosno sa vrlo, vrlo retkim komplikacijama. Tako da, što se tiče samog upozorenja, odnosno ko bi trebao da naročito bude pažljiv, i dalje se ništa bitno ne promeni. Praktično pitanje. Ja, ako se sećam, treću vakcinu dobio sam pre skoro 2 godine. Pretprošle godine, negde u novembru. Je li ta vakcina ima nekog smisla ili takvi ljudi koji imaju od treće vakcine prošlo skoro 2 godine treba da se vakcinišu?
za ljude, ja ne znam koliko imate godina, ali za ljude koji su malo stariji od vidite po njemu proseka, preko 90. Dve godine za ljude manje koji su malo stariji od proseka, apsolutno ima smisla, vakcina ima smisla, i ako ste se već tri puta vakcinisali, evo ja sam, na primjer, se vakcinisao četiri puta. Da. A kad ste primili četvrtu vakcinu? Prošle godine, negde prošlog proleća. Godinu dana od treće otprilike. Da, tako da, je. Da, tako je. Vi ste zreli za petu. Pa ja mislim da više nema potrebe. A dobro, ukoliko se utvrdi, gospodine Šekler, da je neko pozitivan na koronu, je li dalje ide onih 7 dana izolacije i tako dalje? Je li one mere ostaju na snazi? Da. Znači 7 dana izolacije. Sve mere, koliko ja znam, one nisu menjane. Mislim da je to sve ostalo isto. Dobro, i na kraju pitanje, po vašoj proceni, maske su ponovo uvedene u nekim bolnicama? Preporučene ili obavezne? Obavezne u bolnicama, koliko sam čuo. Hoćemo li mi, odnosno sad kako ko, ponovo staviti maske? Znate šta, to je bilo jedno od omraženih pitanja i ljudi su se delili na one koji kao nisu hteli da nose maske, neću ja da slušam, kao to je tiranija, to je gubljenje ljudskih prava i slične budalaštine. Nošenje maske je pitanje i trebalo bi da se svede na pitanje opšte kulture. Znači, u Japanu, u mnogim zapadnim zemljama, vi kada se zakašljete, očekuje se od vas da nosite masku, očekuje se da ćete vi otići sami u prodavnicu i kupiti masku zato što ste odgovorni prema ljudima oko sebe, prema svojim roditeljima, prema starijima kod kojih idete i podrazumeva se da ćete baš vi da nosite masku, jer najveći efekat je baš ako nose masku oni koji predstavljaju potencijalni izvor zaraze. A tek onda oni koji su ugroženi i koji zbog toga nose masku. Tako da kada pričamo o zdravstvenim ustanovama, valjda je normalno i očekivano da tamo gde ima puno bolesnih ljudi, baš puno ovih koje smo malo pre nabrali da mogu biti ugroženi i najugroženiji su, valjda je zaočekivati da nosite masku i da vi koji ste možda otišli zbog upale zgloba ili ne znam čega, a kašljucate da ne zarazite tamo većinu penzionera ili većinu ljudi koji imaju bolesti koje mogu da im jako komplikuju eventualnu infekciju. Hvala vam, gospodine Šekler. Hvala vam na učešću u programu na ovu temu. Samo da ti kažem, gospodin Kočović je pripremio, ako se ne varam, rekli ste mi ekskluzivno, za Tanjug, pa da pogledamo ove grafikone koje ste nam pripremili sa onom vašom čuvenom Gausovom krivom i da nam objasnite kako to korona napreduje i u Srbiji i po zemljama. Ja molim režiju da nam pusti to, a vi da komentarišete. Izvolite, gospodine Kočević. Čekamo prvi slajd. Evo, sad ćemo. Znači, kao što rekoh, Srbija je od 27. ili 6. talasu. Evo ga, prvi slajd. Ove štapiće i vertikalni, to je znači ovo što objavljujemo rezultate na 7 dana. Samo idem malo brzo, pa neću moći da iskomentarišem tom brzinom. Ovaj slajd ovde nek ostane za trenutak. Crvena linija, broj vakcinisanih, plava, broj imunizovanih. Trenutno smo na 1,82% ukupne populacije onih koji su imunizovani. Od toga 80% onih koji su preležali koronu, s obzirom da je korona bila u prethodnom periodu, prema preporuci nekoj matematici Svetske zdravstvene organizacije, 6 meseci posle prijema vakcine ističe imunitet, tako sam računao, a 9 meseci posle preležavanja. Idemo sljedeći slajd, molim vas, da bismo stigli da pokažemo sva četiri. Da. Sljedeći slajd. Pa dobro. Evo, znači ovde je dat svih 6 talasa za Srbiju. U levom uglu, pošto smo 60 dana od početka ovog poslednjeg talasa, on je blaži od svih ostalih, ali vidimo da i ovi drugi talasi, a ovaj sa najvećim špicom, sa najvećim ovim usponom je bio upravo 4. talas, 5. nije, praktično je dostigao i do onih famoznih 20.000 obolelih. Ovde se radi po metodologiji prosek u prethodnih 14 dana, tako da je ovo najblaži od svih. Ali vidite da su i neki drugi bili blaži, pa su odjedanput
prerasli u ovaj jači. I da pogledamo ovaj poslednji, mnogo je šaren, sad ima dosta crvenila. Molim režim. Evo ga, izlazi. E, taj. Ovaj ovde, to je situacija na jučerašnji dan u svim državama sveta, tamno-zelena boja, tamno-zelena boja, te države ne objavljuju ove rezultate. A to je ovo što ste govorili. Da, da, da. Vidimo, ne znam, Island, Španija, Portugalija, Francuska, Turska, Grčka, Albanija. Svetlo-zelena su oni najblaži, to je taj indeks od 0 do 15 na 100.000 stanovnika u prethodnih 14 dana, onda je sledeća boja žuta, to vidimo skalu sa ove desne strane, pa je onda iza toga crvena i mi smo sa Rumunima, Crnom Gorom, Italijom u ovoj rozikastoj boji, jačih boja od toga nema, to je signal da mi moramo da počnemo da nosimo maske individualno tamo gde je velika gustina ljudi, znači saobraćaj kad smo na kasama, opet ovo klinike su one propisale, na ulici još možda i ne moramo, lepo je vreme i tako dalje. Dobro. Svako je svoga tela gospodar, pa neka ovaj, kako se zove, proceni. Uspeli smo sve da pokažemo, hvala vam na ovome. Prema crvenom, u svakom slučaju. Moramo da idemo na vesti, ne ljutite se, hvala vam na gostovanju.